skinuo sam žicu, ostaje dolje žica još uvijek. I onda sam bila je odvrnuta malo, onda sam je zavrnuo. Planiram ovako, htio sam planirat do ove žice ovako oko drveta, da bude u visini šajbe. Dobro. Daj fukat. Bilo je ubistava iz puške. Iz puške su najviše bili ubijane, ali bilo je i klanja. I klanja. Ja sam otprilike pobio oko 200 ljudi. Uglavnom bilo je oko 40 silovanih djevojka u kojima sam ja učestvovao, a bilo je tu više na... Uglavnom ja sam na ti 40 silovanja učestvovao. Nikakva fora, mi smo svi narodi kao ovce jedne. Kud i čoban krene, one tu 21. od januara 1990. Recite vi kao majka, smirite se, bit će se ovo. Ne mogu ja.